nestao, razumeš, i struju i sve, kod nas je sve poremećeno. I zato mi, kao obični ljudi, i radnička klasa, čak i oni doktori, ispaštamo, a svi će osjetiti krizu, i bogati i siromaši, rekao sam ti. Samo što bude veća kriza, ljudi će se promeniti, mesto budemo složni, mi se mrzimo. Znaš što kaže, teško, kako se prepričalo, teško svetu i zapadu ako se Srbi slože i umnože. Evo, mi sami sebe pravimo budalo. I Da. mrzme, nema ljubavi u nama, razumeš, nije nikad ni bilo. Srbija ima prokletstvo koje mora da plati. Zato što je kum kuma ubio, znaš, prošlost našu. Karađorđe. Naše ruke nisu čiste skroz u Srbiji. Mi moramo da ispaštamo. Još jedno vreme. Samo ti naglašavam i stojim iza toga. Sve što bude bilo na zapadu, ovako kao što je, na primjer, Izrael napao Palestinu, odnosno prvo Palestina napala Izrael, poblate ljude, pa onda su poslovi njih još veći udarac udarili i mnogo ljudi pobijeno. Ja ne vidim taj scenarij ovde. Nevezano da nas neka bilo koja slana. Ne vidim to ništa. Jer naša država, bez obzira kakva je, truće se da mi ni u kakvom ratu ne učestvujemo. Jer mi ne želimo krv. Ovde je narod i naša država, naš predsjednik uče ne želi da mi ovde svi stradamo. Ne daj Bože da nam bude kao što je Izrael i Palestina. I teži je rat i jači bio u Izraelu i Palestini nego što je Rusija. Rusija da je htela da uništi Ukrajinu, za ovih 2,5 godine mogla je da uništi za jedan dan. Jer Putin sve to radi taktički. On čovjek ima svoj plan B i plan C. Za mene je ništa rat u Ukrajini kao što je sad bio rat u Izraelu i Palestini. Teži rat u Izraelu i Palestini. I on će uvijek ratovati. S vremena na vreme tako. Izrael je jaka država. Ne da nas. Tako da, samo što će biti Izrael komplikovan, zašto će tamo stoličiti taj antihrist, što su oni čekaju to nekog mesiju, kako oni kažu njihovog Boga. Ali to je sve opet viđen film. To nama je Biblija sve rekla, razumeš, napisala. Ja ti kažem, mi samo živimo ovaj film koji je već napisan unapred. Samo smo mi ovde igrači, nažalost. Moramo da živimo, rođeni smo u ovom vremenu. Mora da nam bude tako. Sada, da. Da ti kažem nešto. Još 2025. godina u glavi naših ljudi, u svetu, u ovom vazduhu, nešto će se promeniti, malo ćemo se mi otrezniti od ovih stvari, razumeš? Pa ćemo početi malo više da gledamo kvalitet, a ne samo pare, razumeš? Za nijansu dve bolja 2025. godina, odnosno na 2024. Da znaš samo. Kvalitet, a ne pare. Pa 2025. vraća se kvalitetu, vidjet će gde su pogrešili. Mnogi će biti mnogi ljudi koji su bili u zavodu, progledat će, kako mi kažemo, obični ljudi. Progledat će mi vidovnjaci, progledat će, tražit će kvalitet. Cenit će se tada, malo ćemo se okrenuti tradiciji, znaš, i veri u Boga. Znaš, bit će mnogo ljudi koji se vraćaju u veri, koji su bili čak i ateisti, koji ne znaju sveću da zapali, tako. Biće manastir, crkve pune ljudi. Treba se spremiti za ono kasnije što dolazi, znaš. A da bi se spremili, moraš da jačaš na duhovnom kvalitetu duše svoje. Kaže, ne, kaže se džabe, posti duša, posti telo. A ne, neki se pričešćuju, spavaju svojim ženama, a vam kaže, ja se postim, pa sam se pričešćio. Znači, moraš da gledaš gde si pogrešio, prijatelj. Ili postiš ili ne postiš, kod mene tako. Vraćamo se dosta veri, znaš, kvalitetu, tek 2025. godine. Progledat će, Srbija će tada nešto progledati. Takav je neki proces sada, dolazi. E sad, reci mi, malo pre si pomenula da mi smo ovde u filmu, samo igrači, i sad to mene asocira na pitanje koje prosto moram da ti postavim, zato što skoro svakom mom gostu se to pitanje postavio kada se ovako prvi put družimo i snimamo intervju. Sudbina i slobodna volja, pošto je sve zacrtano. Dakle, postoji sudbina, to jest postoji predodređen put koji je Bog, jel te, nazovimo to tako, koji je Bog za nas odredio. A kao što minus ne može da postoji bez postojanja plusa, znači ne može biti temperatura uvek 25 stepeni, onda ne bi ni pričali više o temperaturi. Dakle, kad bude hladno, e onda posle bude toplo, pa kažeš, aha, znam da je tad bilo hladno, pa sad kažem tople. Znači, tako isto predodređen put i nepredodređen put, to jest slobodna volja. Ja biram hoću li skrenuti levo ili desno. Da li misliš da
kao što minus ne može da postoji bez plusa, da li tako i sudbina ne može postojati bez slobodne volje. Samo zajedno mogu da postoje. Pa znaš, ako ja sam se stalno pitala sama po sebi zašto je to tako. Radeći kao vidovnja 30 godina, gledala sam ljudima njihov život, njihove brakove, njihove ljubav, njihovo zdravlje, njihove poslove. Davala sam im savjete, čak i kad sam vidjela smrt, da ne poginu u udesu, da se ne razvedu, da će imati dva braka unapred već viđeno. Oni kažu, nema šanse da se to meni desi. Ja to ne mogu, ja sam profesionalni vozač. Predvidjela sam čak i ubistvo. Rekla sam unapred šta će im biti. Čak dan, mjesec i godinu, pošto nisu izbjegli. A bili su kod mene 2 godine ranije. Pa čak su bili pre 10 godina kod mene, pa si mogla brak. Ja verujem i u volju, a najviše verujem što je zapisano. Znaš što verujem što je zapisano? Kad se vratimo u prošlost, možda neka crkva sad neće, mislim, odobriti što pričam. Isus Hristos, naš Bog, njegov dolazak je najavljen. Tada su postojali proroci, tako? Jovan Krstitelj je rekao da će doći Isus Hristos. Posle mene dolazi jači i veći od mene. Je tako bilo? Znači, to je najavljena sudbina. Da će se pojaviti ta beba rođena. Pa su poslovi ubili one bebe sve. Kako ja kažem, suprotnička strana. Pa je onda rodio se Isus Hristos, Jovan Krstitelj ga najavio, pa smo osekli glavu, tako dalje, pa su bili proroci, pa postoji Biblija, šta će biti kod nas. Narodni period, pa i Nostradamus, pa i Vanga, sve su pred. Kad neko kaže kako onda ne postoji sudbina, sudbina postoji, samo pitanje na koji način je ti živiš. Nešto možda promeniš ako ti želiš, ali nešto malo. Ajde da ti kažem, od 100% do sad, koliko sam ja upoznala milion ljudi i pričala im sudbine i pokušavala da im pomognem, ali nisu slušali. A da li su te neki poslušali pa su promenili nešto? Da li se to malo drugim tokom krenulo? Samo je da, a samo oni koji su imali jaku volju. I jak karakter. I onda tu vidiš da se promeni sudbina. Oni su promenili sudbinu, zašto im je rečeno kako će im biti. Oni kažu, pošto dolaze kod mene već 10-20 godina, oni kažu, Slavko, ti tako kaže, ja to, na primjer, brak, neću tu ženu, da ženim priča završi. Ali ima oni koji kažu, hoću. Ili otvorim posao da ne bankrotira. Kažemo, nemoj da radiš taj posao, nema ti uspjeh. On kaže, hoće, ja to želim, ja to volim, ja hoću. Čovjek, ja kažem, ti otvori, ali za godinu, 2 dana tebe tu u tom poslu više nema. Tebe stoji katanac. I tako bude, kao što sam rekao. On je otvorio i zatvorio.